Kameru, ali došli smo do Rode i da, ako niste gledali video otvaranje Hoćeš iz početka? Ne. Okay. Ako niste gledali video, otvarili smo dom i danas smo otišli u prijancu i nije više bilo Little Surprise Confetti Pop. I onda samo smo vidjeli Little Sisters i sam ja bila uzvore za šine. Bili su samo dve Little Sisters, ali nema veze, kupili smo Little Sisters, tako da danas ćemo hteli da podelimo sa vama opet i... Open alive. Okay. Yep. Ima kod nas, ali prodat će se. Tako da, ostala je samo jedna Little Sisters, ne znam da li će da je neko kupi. Kupite, nema veze, mi ćemo da imamo na posebno mjesto da kupimo, vi ne znate. Tako da, ali ipak će biti u snimku. Nema veze. Kažite mi da li želite da radimo Little Surprise kad kupimo ove velike na naše posebno mjesto. Confetti Pop. Confetti Pop, da uradimo Little Surprise Confetti Pop Hunt. Ja želim unicorn. Tako da imaju Little Sisters unicorn, ali nema veze koga dobijemo. Onda sam malo počela da otvaram, ali ipak kako vidite, ovdje ima pet iznenađenja. I da, to, idemo da počnemo. Tako da, ovdje sam malo počela da otvaram. Nema veze. Je! Čista, to znači da će nešto da se desi. Možda ćemo unicorn da dobijemo. Ko zna? Okej. Čekam na korak. Okej. Okej. Da li znam ja? Jer je to meni misterijezno. Još jedna čista. Mora da je neka dobra. Okej. Mora. Okej. O, evo ga. Ovo smo... Kažite mi da li znate šta je ovo? Ne znam. A nema nikakve iznenađenja. Okej. Još jedna čista. Ovo nešto. Okej. Ej, gdje mi je iznenađenje? Da li znate? Ovo nema nikakve iznenađenje. Šta je ovo? Okej. Pink je lopta. Okej. Evo ga. Možda pronađemo jednu malu... Ovaj. Da? Možda. A čekaj, ovo je drugačije nego pre što smo dobili u videu. Brate, ovdje nisu bile nestale. Brate, nisu bile da nisu to. Ali ako ne znate ovo koja je, to je ono. To je ono. I da, kad je dodijem, ona pomeni boju. Okej. Okej. Treba zmenimo. Okej. Zumijem da ću da nešto da pročitate. Ja mislim da je nekad cucla i ovog nešto, nemam pojma. Ne znam što je. A, ovo za loptu. Ok, to ćemo da snimamo na kraju videa. Sada ćemo to na kraju videa. Ok, tu je beba, ja mislim. Ok. Ok, dobro. Ok. Ne znam ko je, ali mislim da je neki leti. Ne znam ko je. Lepo je. Ok. Za sada smo dobili ove stvari. Da li ste znali da će ona da bude
kažite mi u komentarima. Ali nema laganja. I kapa njenu... da vidimo da li da je njeno sosto, treba li... Da li se šalite? Nisi stavila njeno sosto. Ok, nema veze. Stavit će tata da sipa jednu hladnu vodu, jednu... to, čekaj, da treba nam... Čekaj, vratim se za njim. Ne mogu da nađem onaj drugi checklist. Nema veze. Pa ovu. Ne mogu da nađem. Pa nema veze, pokaže u vodu kako se pisaće. Ok. Juri, ako ne znate, stavila sam ovo, vrte. Zato što nisam mogla da nađem onaj drugi. Sad ćemo njenu prvo... I... Sad ćemo... mislim da ću prvo u topu. No, nešto. Okej. Da se šališ? Ništa. Možda treba led da se stavi. Pa nije. Juri, čekaj. Moramo da pročitam ovo za pevu. Tata ovdje kaže u ledenu vodu. Vidiš? Kaže u ovo. Pa menjuju se ove čeke. Pa ne može da se menja. Zato što, tata, ne može da se menja zato što nisi stavio kockica leda unutra. Treba se staviti kockice leda, vidiš. Ok, ljudi, vraćamo se kad stavimo kockice leda. Mladu led i šta se desilo? Desilo se. To. Drugo šta se desilo? Napred. Ja, napred. Oko. Lice. Lice. Ovo, lice. I nije ovdje. Ok. Ok, Juri, to ti je bilo zanimljivo. U toplu vodu. Čekaj, ovo je bilo hladno. E, ovo je toplo. Zato što je bilo i uzim mrzivač, tako da treba topla voda, tako da... Ok. Bilo je zanimljivo. Sve ovo. I, čekaj, samo da budemo sigurni. Bićemo sigurni. Nadam se da ste volili ovaj video. Ako jeste, subscribe-te se i ne zaboravite da se subscribe-te, naravno za mene. I želimo milion subscribera, tako da milion, Juri, milion, milion. Zato šta radiš sa tu fake? Dobro. Fake. Da kasnije. Da, čao Juri!